I čao ljudi, ja sam Aleksa i ovo je moj prvi klip na kanalu. Vidite, ja sam ga telefon dobio prije sat vremena. Lenovo C2. I kao što vidite, ovo ću snimati Jurassic World the Game. Ne znam da li ću to snimati, snimat ću neke druge igrice kad ih skidam. Kad razmišljam koju da skidam. Da li Minecraft? Ja mislim da će Minecraft bit će neki tutoriali kako hakovati neke igre, kako skinuti neke igre koje se plaćaju, a da ih ne platite. Tu imam, znači tu će na mom kanalu možda će biti skečevi, ali ja mislim da neće, možda. I znači, ovo je moj telefon Lenovo C2. Ja, kao što sam rekao, sad sam ga dobio. Imam ova 3 screen rekordera. I kad uđem ja u ovu igricu Jurassic World, ona mi nestane ikonica. Da znate da su ova 3 screen rekordera po meni najbolja. Ne znam da li su vama najbolji. Sad ću ja skinuti neke igrice, 100% Minecraft. Slučajno uđe tu. I znači to bi bilo to što se tiče ovog. Ne zaboravim. Ja sad snimam trenutno sa ADV screen recorderom. Možda ću snimati sa Mobizenom i AZ. Ne znam. Ali to bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidio klip, ostavite like i subscribe. Pogledajte moje ostale videe kad ih budem otpremio, naravno. I čao!